Ćao, ja sam Rale i danas snimamo specijalnu emisiju o srpskoj srednjevekovnoj kuhinji. Emisija je se snima i ovu emisiju snimamo i za kanal Čačkalica i za moj kuvarski kanal paralelno. I evo, konkretno sad počinjem da pravim jedan slatkiš koji je bio omiljen u srednjem veku, odnosno na dvoru cara Dušana. Konkretno radi se o kolaču u kome imamo ječma, imamo suvih šljiva, imamo oraha i imamo meda. Prvo moram da naseckam suvih šljiva, koje ću kasnije pomešati sa ječmom, koji se kuva trenutno na šporetu. Prethodno je taj ječam bio, pa da vas ne lažem, jedno 4-5 sati potopljen u vodu i sad se kuva. Šljive treba usitniti, ne preterano sitno, ali ih treba iseckati. Ječam je ukuvan i u vruću ječmenu kašu dodajem suve šljive da omeknu zajedno sa ječmom, a posle ćemo to još pretvoriti zaista u kašu. I kad se to prohladi, dodaćemo seckane orahe i dodaćemo med. Tad, u to vreme, šećera gotovo da nije ni bilo, i kao zaslađivač se koristio med. Nemojte se iznenaditi, jer ću u ovo dodati i cimet. Srednjevekovna Srbija je jako dobro znala šta je cimet i on je normalno dolazio trgovačkim putevima do Srbije i bio je ne svuda, ali je bio začin koji se dodavao u slatkiše. Šljive će lepo omeknuti u ovome i onda ćemo nastaviti kad se prohladi da pravimo kolač, da ovo sve pretvorimo u pastu. Ovo je slatkiš za koji znamo da se jeo na dvoru cara Dušana. Ječam koji je skuvan, prethodno je više sati stajao u vodi, pa je onda kuvan. Dodaju se suve šljive, orasi, sad ću dodati med i ta pasta, napravi se od svega toga pasta, i to je služilo kao, odnosno to je bilo jedan od dezerta, odnosno jedan od slatkiša koji se u srednjem veku jeo. Može da se jede ovako, jer je sad u obliku baš kaše. Ako ga ostavimo da se osuši, onda od njega mogu da se naprave i bombonice. Može duže da traje. Da li su valjali u orahe, nisu valjali, taj podatak nemamo. Ali znamo po receptu, znamo da je pravljen od ovih sastojaka. I jedina razlika u odnosu na srednji vek, osim srednjevekovne plastike, je med od uljane repice. Oni ga nisu imali, to je relativno nov med inače, ali je za ove stvari jako dobar, jer je gust i on će ovo sad lepo da zgusne, tako da ćemo mi možda... Šumski med bi isto to zgusnuo. Šumski med bi zgusnuo, svaki med bi to zgusnuo, samo je pitanje... Oni nisu odvajali vremena. Ne, pa to vam posla. Još jedan slatkiš za koji znamo da je vrlo često bio posluživan i da je rado bio viđen na trpezama, su bile zimske kruške, koje su onako lepo i temeljito kuvane u belom vinu ili u crnom vinu, nebitno je, i posluživane su tako kuvane sa dodatkom oraha, cimeta, meda, verovatno, pastom od ječma, pa je to onako bilo kao kolač se napravi, a unutra onako šljiva. Bile su verovatno i punjene time. To sad sve... to je ono što kažem, nemamo recept. Da. Šta su oni s tim radili? Znamo od čega, ali ne znamo kako. Slatkiš sa dvora cara Dušana. Gotov, serviran.
po receptu koji je zaista u to vreme postojao i tako se to pripremalo. Pa, ajde da probamo. Pa, fantastično je svakako i po izgledu. Ajde da probamo. A. I po ukusu. Vidi, slatko, lepo. Uopšte ne fali ne. Slatkog ukusa. Ne fali šećer, jer ima meda, suve šljive, ječam, orasi. Ajde ukratko reci recept kako suštini, je pripremio. U suštini musli, samo na starinski način. 250 grama ječma sam ostavio u vodi, pa ja mislim jedno 5-6 sati. Hladnoj vodi, on je nadošao. Onda se lepo stavi na vatru, kad izbaci malo pene, to je ona fitinska kiselina koju on ima u ljusci, tu penu skloniš i kuvaš ga dok se, probaš ga ono prstom, pa kad možeš da, da omekne, tad je gotov kuvan, odsediš, prohladiš i sad sitno iseckaš koliko voliš po ukusu, više šljiva, manje šljiva, iseckaš ih, iseckaš orahe i oni su imali avan, mi smo to u šerpi muljali, umuljaš u pastu koju ima možda metne vrate u blenderi, fiju, čao, zdravo, za 2 minuta bude sve gotovo. I posle toga samo dodaš med i ja sam dodao cimet, znamo da je u srednjevekovnoj Srbiji cimet bio začin, postojao je kao začin i to je to.